Jedan vic, sede dva džeda onako pijana. U mojim vicima svi su pijani. To znam, to je. Pijana i pričaju ovako, jedan kaže Sediš s tobom tolike godine, pojma ja nemam kako se zoveš stvarno ti. Kako se zoveš ti? kaže ovaj drugi. A za kad ti to treba? Moram da naglasim da je ovaj vic fenomenalan. Ovo nije glup vic. Ovo je fenomenalan. Ovo su retki trenuci kad ispriča fenomenalan vic. Ali imaš neki glup. Imam jedan glup vic, neverovatno glup. I moram priznati da sam ga ja smislio. Ajde. Upadne pijeni miš u more. I tone onako. I najđe oktopod. I gleda ga oko radi. Alu bre, majmune jedan bre, šta ti je bre? Što me gledaš, pijanduru, jedna malena, bre? Šta hoćeš, bre? Sam te zvao da dođeš ovde. Možeš gore, vraća se gore, bre, te prebijem sad ovde, ti kiču uslomim, bre. Što me gledaš, bre? Što me gledaš? A miš ga gleda ovako, uzme ga za onaj papak, pipak, ovako radi. 1, 1, 2, 2, ti radi ovo mamuti. Da, priznaj! Ivane! Priznaj, imaš malo transferne prijatnosti, malo je. Ali nije, imao sam prvi put. Kad je prvi put pričao vicu u emisiji, imao sam transferne prijatnosti. Znaš, baš mi bilo onako, a posle sam se navikao na njegove viceve. Imate, šta si pričao isto ono, ide peške. A pričao svašta, ne znam jesi ti pričao kad ide tip ulicom i jede batak. Ne. I oglođe ovako, kompletan i baci ovako na ulici jedna gospođa iza. Mislim, gospodine, stvarno, da bacate na ulicu otpadke. On kaže, ovo nije otpadke, ovo je kokoške. Ne, slušaj. Samo još jedan, moram za publiku, moram još jedan. Jesi ti pričao o Ciganinu koji igra za reprezentaciju? To sam teo te zamolim da ispričaš. Pa to je pričao prošli put. U emisiji ili... Aj, Rom, da kažemo Rom, ja sad napašće me da pričam. Čekaj, ne bre, pričao si u kafani, nisi pričao u emisiji. Pa to, igra za reprezentaciju centarfora. 90. minut. Mi treba da damo još jedan gol, idemo na svetsko prvenstvo. On je sam pred golmanom. Do njega je Pantelić. Samo da mu doda, ovaj daje gol i idemo. Međutim, ovaj šutira i promaši cigu. I ovaj dođe do njega, što mi nisi dodao, bre, što mi nisi dodao? Ide za njemu onako, što mi nisi dodao, bre, šta me gledaš, bre, majmune, što mi nisi dodao, bre? Kaže Cigo, pa, dodao sam ti. Napusti mi. Ajde napusti. Ajde izlazi napolje. Izlazi napolje. Pa dobro, šta je, bre? Šta si vridiš, Ovo isto Andrina, ovo isto on izmislio. Ovo je on izmislio. Znam da je on izmislio, pa nema šta meni jasno. Ja nisam ni izmislio, ni onaj kad dvojica čitaju novine. Ovaj kaže... I vidiš šta se dešava u Indiju. Kaže, šta? Otkinuli čoveku glavu mačetom. Stvarno morate slušati u kombiju stalno, a? Pa moraš ti da slušaš, pa nemoj, daj idemo dalje. Meni su divljivo, ja sad slušam pa 2 godine idemo. Dobro, ajde vas pitam, nećemo mi ništa sečemo ovo, nekako. Mogu da otpevaju ljudi nešto od sviraju? Čekaj, nemoj sada, sad će da sviraju, da vas pitam ja nešto. Ima jedan događaj dobar, teo sam kod tebe da ga ispričam. Ajde, ispričam. Samo da nisam ja u glavnoj ulozi. Nisi, ali stvarno istini događaj. Okolina Vranja. I sad tip koji se bavi, ima mlinove za brašno, ono, i Bodiroga se bavi time, znaš. I Bodirog otišao 3 dana kod njega. I oni sad imali 2-3 dana to radili, završavali sve, šta radi ovaj, šta radi ono, i prođe to. I tamo iz okoline Vranja kaže Bodirogi, molim te da te odvedem u kafanu, da idemo ti i ja malo. A ja kaže, ne, stvarno ne idem po kafanama, ne bih ja. Molim te da idemo u kafanu ti i ja, da... Ne, stvarno ne idem po kafanama, i Bodiroga ne ide. Ovo nema pojma Bodiroga. Kaže, ajde da idemo u kafanu. Dobro, kaže, ajde, ali stvarno ne idem po kafanu. Uđu oni u kafanu i dođe konumar, vidi Bodiroga i kaže, o, kralju Bodiroga, gde si kralju, ovo je čovjek iz Braćke Banje što ga kaže. Kaže, gleda ga kao nije mu jasno što, od koga zna ovaj. Dođe drugi konumar kao, o, deki kralju, legendo, desi, treći desi Bodiroga kralju. I ovaj ga gleda iz Raje i kaže, a ne ideš po kafane, a?
Šta kaže uzgajivač marihuane kad ga pitaju, brate, šta radiš? Evo, čupam pa sadim. I žena dođe kući i kaže mužu, imam fantastičnu vez za tebe. Kaže on, reci, koja je? Znaš one glavobolje što sam imala? Kaže, znam. Pa više ih nemam. Pa kako to? Pa kaže, išla sam kod hipnotizera. Jeste, brate, kod nje. Majke mi ti, kažem, on mi je rekao, stanu ispred ogledala i samo govorim sebe, mene ne boli glava. Mene ne boli glava. I kaže, prestalo je. Pa kaže, dobro, sam gleda fudbal. Kaže, znaš, pošto ti nisi baš u seksu nešto, mogu bi ti dođeš kod čoveka, možda ima neki lek za to. Ode on, dolazi sutradan, kaže, ajde u spavaću sobu, on uđe u spavaću sobu, on utrči u kupatilo i strčava iz kupatila. Bam, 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 bam. Gotovo, kaže ono, jo, dragi, pa ti razbijaš, ovo je super. Jel može još jednom? Kaže, može. Trči u kupatilo, vrati se nazad. Bam, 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 bam. On kaže, pa ovo je potpuno nevjerovatno, jel može i treći put? Kaže, može, samo moram da kupatilo. Trči on i ona se lagano prišunje, on stoji ispod ogledala. Ona nije moja žena. Ona nije moja žena. Radimo! Dakle, 3 vica, vidim deco opet u publici. Ćao, deco. Prva 2, znači, ne može. Uđe Zemunac u WC i nema ga sat i po vremena. I Čale krene da udara po vratima i udara, i udara, i udara, i udara i na kraju kaže, sine, za koliko završavaš? Za 50 evra, Čale. Rusija... Šta si ti smeš? Srki ga je provalio, znaš. Skupo je 50 evra, znaš. U Rusiji Baja gleda televiziju državnu i oni jave da je minus 55 u Sibiru. I on sad čovjek ne veruje. Kaže, ovo nema šanse, imam burazera, sad ću ga zovem telefonom da ga pitam. I zove ga telefonom i kaže, brate, majke ti, kolika je temperatura tu kod vas? On kaže, minus 35. Znao sam, brate, ovi na televiziji javljaju minus 55. Pa to možda napolju. I mali polarni meda pita svog tatu, kaže, jeli tata, jesu mi stvarno polarni medvedi pravi? Kaže, jesmo. I ti i mama? Kaže, ja i mama. I baba i deda su nam baš pravi polarni beli medvedi. Jeste bre, svi smo pravi. Zašto me pitaš? Pa nešto mi je ladno u pičku materiju. Ajde radimo, ajde. Ima jedan koji bi ispričao naš rukometaš, mladi gospodin Nenadić. Počnemo od tog, jel može, brate? A? Pa sad se kriješ, je. Uglavnom, ide čovek, uđe u štalu i vidi mrtva krava. I on jadan krene da kuka, kaže, ova krava nam je bila sve što smo imali u porodici, šta da radimo, i pojavi se dobra vila. I on kaže, molim te, vrati mi kravu. Ona mu kaže, pa dobro, evo, ti me kresni 5 puta i ja ću ti vratim kravu. I ovaj krene 1, 2, 3, 4 i umre, pljas, deda mata. Dolazi njegov sin, pogleda, nađe dedu mrtvo, kaže, joj, šta da radi, mrtva krava, mrtav deda. Dođe dobra vila, kaže, pa ništa, evo, ajde, ti me kresni 7 puta i ja ću doživim jedno i drugo. Krene on 1, 2, 3, 4, 5, 6, pa padne mrtav i on. Dođe njegov sin. Zatekne istu tu situaciju. Izađe dobra vila, sad i ona razmišlja, jebi ga, možda je ovo mnogo. Što sam rekla, kaže, znaš šta, evo ja ću da ih oživim ako mi ti budeš kresnuo 4 puta. I mali uzme 1, 2, 3 i umre dobra vila. I on kaže, kučko glupa nije krava izdržala, ti ćeš, brate. Sad znamo kako su prekraćivali vreme, znaš. Dođe deda u javnu kuću. Mnogo matorčića. I dođe u javnu kuću onako na vrata i kaže, dobro veče, je li ovo javna kuća? Ovaj kaže, jeste deda, šta hoćeš? Ja bi da platim, da jebem nešto. On kaže, deda, mnogo si mator, ti si svoje odradio. A, jesam, koliko treba da platim? I... Jevi. Ja toliko serem, garant ću Alzheimera da zapasujem kad budemo motorio, znaš, da zajebamo svaki nedelju. I treće, šta smo... Da, Muja dobije hemoroidi. Znate šta su hemoroidi, znate? Kao mi stariji znamo. Dobije Muja hemoroide, ode kod lekara, lekar mu kaže, Muja, ništa ne brini, imam ja kremu za to, 2 puta nedeljno dolaziš kod mene, ja ti to mažem, ima ti prođe kao rukom odnešeno. Muja pristane, ide Muja mjesec dana, 2 puta nedeljno kod lekara, međutim u firmi dobije samo pola plate. I kaže on doktoru, kaže, vidba, docu, ja ne mogu više ovako, znaš, ja tebi dolazim 2 puta nedeljno, ti mažeš, ali meni skratili platu na pola. Daj ti meni kremu, mažit će mi fata. Kaže, doktor, dobro, dam mu kremu, ode kući, kaže, Fato, bolan, moraš mi ovu kremu za hemoroide, znaš, 2 puta nedeljno. Kaže ona, pa kako ću Mujici, ja ne znam. Pa lepo, vidi, ba, ovako, kao doktor isto što je mazao. Znači, ja se sagnem, ti mi staviš levu ruku na levo rame, desnu ruku na desno rame.
Jebo mater, čime mi je mazio? Ajde, radim, ajde. Dobro, pričamo 3-4 vice i radimo. Znate koji je gost večeras? Otkud znate ko vam rekao? Znate ko je Branko Kockica? Znate, dobro. Šta ćemo prvo, da. Uđite u stan i vidite svoju ženu u dnevnoj sobi. Šta to znači? Da je lanac u kuhinji predugačak. Muja dobije blizance i obojici daje ime Huso i pita ga Hasa, kaže, jel bolan Mujo, što obojici Huso? Pa kad kažem Huso, daj pivo, odmah stignu 2. Šta sam sad imao? Da, Branko mi ispričavam vic. Ćao, deco. Slobodno se javite, šta ste stegli. Kaže, naš rvač ode na svetsko prvenstvo i rve sa Rusom. I pita trenera, kaže, šta da radim, Rus, zajeban tip. Kaže, ništa, ne brini. Kaže, ništa, ne brini, kaže, samo nemoj da mu dozvoliš te uvati u perecu. Ako te uvati u perecu, ja bacam peškir i gotovo. I uzme ovaj naš drvo i u 4. sekundi Rus uvati i savije ga u perecu. I sad ovaj trener okleva, neće baci peškir, gleda kad odjednom ovaj naš dobije nadljudsku snagu i oslobodi se odjednom i pobedi meč. I kaže ovaj trener, kaže, jeli majke ti kako je bilo? Pa kaže, jebe u mater kad me uvatio u perecu, stvarno je bilo mnogo gadno. I ja u jednom trenutku ovako otvorim oči i vidim muda ovako ispred očiju. I ja šta ću uzem i... I kaže, tako ga povedem. I trener mu kaže, ne možeš da veruješ kako snagu čovjek dobije kad ugrize sam sebe za muda. Ne možeš da veruješ. I... Kako se zove Branko Kockica kad spava? Lego Kockica, bravo. Ajde radimo, može, ajde. Molim vas, vic. Leži narkoman razguljen kod krava indijska u bazenu. I prolazi deda, ide sebi i djeci da uzme vode i prolazi pored bazena i gleda ga. Stondiran, znači nikako mu nije dobro i gleda deda ovo i ništa. Ode po vodu, vraća se ovo i ova i dalje pluta. Po onoj vodi, kaže deda, izvini sine, jesi dobro? Kaže narkomatičnak. Deda, izad, molim, ispuniš 3 želje. Znači, ide prelijepa livada cvjetić, kao iz bajke, most ovako jedan preko tog potoka i frajer ide od potoka i nosi punu kantu i unutra se ona pastrnka, riba potočarka. I on ide kad isto čuvar. Kaže, dobar dan, kaže frajer, dobar dan. Kaže, šta radite ovdje? Fenomenalna vica. Šetam, kaže, tako, ja volim prirodu, pravo volim. Kaže, voliš prirodu. A kakva ti je to riba? Riba, ova riba, a kaže, to je moja riba iz kuće, ona isto voli prirodu. Tako ja prošetam, ona kaže, možemo li s tobom? Može. I ovo ja, kaže, bacim potok, one malo prošetaju, ja zviznem, one se vrate u kantu i od tamo krenuli kući. Kaže, krene. To ti budala. A kaže, ispalo pravo težak, čovjek, kaže, to s moje. Pa kaže, aj sad ih baci u potok, kaže, nek prošeta, kao nije pravo. I ovaj baci i stoje njih dvoje, gleda ga onaj čuvar. Pa kaže, što ne zvizniš? Kaže, što da zvizdim? Pa da skaj ove ribe vrate. Kako je bolno vidio? U džami uveli Wi-Fi. I sad pitaju ne džematlije, znaš, kaže, koja je šifra, hođa? Kaže, Allah je 1, 2, 3, 4, 5. Evo, jel možemo? Molim, slušaj ova alkoholčar, molim. Ulazi Fred u kafanu, kaže, može jedno Majo pčez. Kaže, Fred, ne može ona, dečku prvo, zatvaram. Kaže, zim, i izađe Fred. Pola sata kaže, može jedno Majo pčez. Kaže, nema rana, pijan samo bez da ti sredim, ja iskapan, bježba ono. Izađe Fred. Pola sata kaže, može jedno Majo pčez. Kaže, Fred, nema rana, sad ćete slom. Kako može jedno Majo pitanjče. Kaže, Fred pita, a ima neki objekat Boga tijela, nek ti ne radiš. Ide, slušamo ovo, ide Cigo, ide Pizejac, ovo krenu, on auto, normalno nikad niko od njih nije vozač. Ovo kadrot, kaže, možeš malo dokumente, papir. Jo, nemo, molim te, sad sam ovdje 200 metara niže, izdaš sada, nemo, molim te, ostrovi koji nemo, molim. Kak si ti, ba, kad si ti polagao vozač? Ne, majke moje ovdje, ostrovi, nemo, majke, ne. Jedan idemo kao u zatvor, ne možeš bez papira,
A molim te, dobro, kada ovako postaviš, kaže, zagonetka pitanje, ne budeš znao kada idemo u zatvor. Ajde, postoji reći, kaže, šta je to? Far ide prema tebi. Kaj, znam Jarane. Kaj, šta? Pa kaži motor. Kaj, normalno da je motor, znam i ja. Koji? Jel Honda, Kawasaki? Kaj, Jarane, idemo. Nemo molite, nemo molite. Evo, postavi neki džoker, zagonetska pitanja, molite. Nemo mi zatrve. Kaže, ajde. Kaj, šta je to, Jarane? 2 fara idu prema tebi. Znam, Jarane, auto. Aj, jebuga, ti znam ja da je auto. Koji? Golf. Ovo, mečkica, benđer, ajde, ne bi. Evo, mori, jesi loš čovjek. Evo, mogu ti ja tebi postaviti neku zagonetka, kaže on, aj postavi. Šta je to? Plavuša u minjaku, ima torbicu, ide preko mosta, tamo, vamo, tamo, pa kao znam, Jarane, kurava, a jebo ga, ti znam i ja da je kurava, jel ti žena, sestra, majka? Grupa narkomana se dogovori da imaju straight party. Nisam ja bio na toj grupi. I kao, hoćemo stvarno više, dosta je ovog života, hajmo majke, fakat više, dosta. I dogovore se kod ovog jednog će na gajbu, može, ovi drugi važi, dolazimo kaj večeras, može, ovo i stvarno ovak frajer usto, ujutru ide cijeđena naranđa, popio, to, dobar dan, neću, ne! Reci drogi, ne, ujedinjen protiv droge, drogiran protiv ujedinjenja, sve u 12. Kaj ne smijem, obećao sam ovo i ode on to, nake bobe i zaspije Fred. Prije što će zaspat, uzme olovku i papir, napiše halo i zalijepi na telefon i napiše ko je i zalijepi na vrata. I ovo zaspe, ma kaki uste, za svaki slučaj, sve ovo ma ne... Pljus, pupne se i vozda, čao. I zvoni, neko zvoni. Za telefon i čita halo! Ništa, i dalje zvoni, dođe do vrata. Ko je? Kad s druge strane, mi, zarez, tvoji drugovi! Strejter. Vic, molim vas, ajde. Selo u Bosni, prelijepo proplana, gore ona kućica bosanska, dole ovako, kako je napravila dole onako livadu krave nake, pa ljepota. Je, u Bosni je baš prelepo, je. I onako ljepota, bajkovito. Pa pusti budalu. I stari ovo, istjera malog, iskućija mali buco, glava, na nulu ošišan. Izdasi vidjeti koliko je sati idbala, one krave čuvaj dole. I ode istriči niz i čuva one krave, prođe posata kada je dođe. Babo! Još na prozor, šta je bolan? Na kavo naišao jebo bijelu kravu. I mali usta. Možete sad ubijem, kaj mater ti u kući, nana, siću jeba, da te nikad više nisam čuo, mrš dole da te ne čujem, kaj čuvaju one krave uz čaj, da opet taka vo naiđe, ti nemoj da to, nego ti reci, ne da bo, iznenadio, mrš da te ne gleda, i mali otiča dole, prođe pola sata, bao, šta je pola sat? Alaj, bo, iznenadio crnu kravu! Kako malo crnu? Pa jope jeba onu bijelu! Ide ulicom, tip malo onako, narkoman, malo stondiran i ide ulicom onako, i nosi fajtalicu, znaš onu staru fajtalicu što kad se pegla kjeva opao. I ovako, i prskano fajtalicu. I sad jedan fin čovjek dolazi pred zore. Sine, šta radiš to? Čala, bre, veš da prskam. Pa kaže, znam, a zašto prskaš? Pa, bre, čala, pustim, prskam protiv krokodila, bre, pustim. Sad ovaj gospodin Rušće, kaže, pa, kaže, znam, kaže, sine, da prskaš protiv krokodila, ali sine, ovdje nema krokodila. Pa nema kad prskam, je. Moj je radio, je živio u Tuzli, je radio u Sarajevu i 20 godina je ustao svako jutro u 5 i seo u svog fiću da bi u 7 bio u Sarajevu na poslu. I tako to 20 godina je onaj fićera već krntija bio i tako.
Poslije 20 godina njemu Hasa kaže, daj ba Mujo, hoćeš kupiti više drugi auto, kaže, nema smisla, više dođeš ovog fiću, raspaći ti sve usput. Kaže, ne znam, kaže, pa nemaš para, kaže, imam. Ajde, kaže, vodite na sajam, kaže, ima u Sarajevu sajam automobila, da dođu na sajam. Mercedes u štan, sedi na gospođe, kaže Hasa, evo gospođe, recimo, koliko je Mercedes, recimo, koliko njemu treba, recimo, od Tuzla do Sarajeva? Kaže on, može sat i 15 minuta. Kaže, to vidiš Mujo, ovo 2 sata, sat i 15 minuta. I tako, elem, hoćeš kupiti, neću kupiti i Hasa kaže, ajde Mujo, kad se odlučiš, pa ti mi javi, ode Haso kući. Mujo se razmišljao i seo u fiću i vratio se u Tuzlu. Prošao pored kuće Hasa, izađe Hasa, kaže, pa Mujo, nisi kupio Mercedes? Kaže, nisam. Pa što nisi kupio, si normalan? Pa kaže, nisam. Pa zašto? Pa da ti nešto kaže, Hasa, kao malo bolje razlije. Koju ću ja đavu u 6:15 u Sarajevu? Dobro, imaš novu pesmu, ali tako? Novu pesmu, Nađi novu ljubav. To za mene neka poruka ili... Pa, mislim da ti je vreme. Misliš da mi je vreme? Pa, mislim. Porastao sam, jeli, sad mogu da... Pa pazi, ja manjeg čoveka nisam vidio protiv. Nemam šuldigen. Dobro, dakle imaš novu pesmu. Ali pazi, moram da ti kažem, pre neko večer sam gostovao u jednoj emisiji i ono uključenje na gledalaca, javlja se neki tip i kaže, dobro večer, kaže, ja zovem iz Slovenije i da pitam gospodina Matovića, kaže, da li je služio vojsku u Brčkom 88. Ja kaže, ja sam bio artiljerac. Kaže, pitaju Amerikanca, Japanca i Muju šta je najgenijalnija stvar na svijetu. Kaže, Amerikanac, ja mislim, kaže, da je mobilni telefon, kaže, to dostupan si 24 sata, uvek mogu da te nađu. Kaže, Japanac, kaže, ja mislim da je kamera, kaže, prati sva događanja, gde si, odeš na put, pratiti ženu, gde je, šta je, s kim je, kaže, to je najgenijalnija stvar na svijetu. Kaže, pitaju Mujo, šta je za tebe najgenijalnija stvar na svijetu? Kaže, ja mislim da je najgenijalnija stvar na svijetu termos. Kaže, što Mujo termos? Kaže, ja odem, kaže, zimi na Bjelašnicu, stavim, kaže, kafu, termos, odskijam 2 žice, vratim se, kafa vruća. Odem ljeti u Tučepe, kaže, na more, otplivam, stavim pivu, kaže, u termos, otplivam 2 puta do Bove i nazad, vratim se, piva ladna. Pa kaže, Mujo, šta je tu najgenijalnije? Pa okrenu, on zna kad je ljeto, kad je zima, majka. Dame i gospodo, Saša Matić. U Požarevcu, šta je pitanje? To je bilo to... Ne znam. Aca Perišić, moj jedan prijatelj, je držao diskoteku u Požarevcu i sad u subotu treba da mu peva Hari Žinovića. Ja ga zovem u sredu i sakrijem broj i kažem, dobro večer. Kaže on, dobro večer. Rekao, ja sam treba. Kaže, ja sam Hari Žinović ovdje. O, Hari, brate, slušaj, u subotu je full, sve, bit će ludilo, bit će super. Slušaj, ja rekao da ti kažem, Aco, ja sam ovdje u Švicarskoj, nešto su mi uzeli pasoš na provjeru, ja ti u subotu ne merem doći. Kaže on meni, ali, Hari, ja sam prodao sve karte i sve puno. Znam ja rekao da si ti prodao karte, naravno da si prodao i treba da prodaš, jel? Ali ne, ja ti ne mogu doći u subotu, eto, uzeli su mi nešto ovi Švicarci, pasoš ovdje i ne znam dokle će to trajati. Na provjeru rekao, eto, vidit ćemo sljedeći put, možda malo i tu cijenu, malo spustimo, malo niže, eto. Napravit ćemo neki kompromis u svakom slučaju. Kaže on meni, ali Hari, pare nisu problem. Ja znam ja da nisu pare problem, čovječe, nego ja pričam da ne mogu doći. I tako je to jedno 10 minuta išlo i onda jedan naš zajednički prijatelj Đani sedeo tu i on je nešto progovorio i on je rekao, ali Hari, ja, ali Saša Matiću, jao, šta mi je? Šta mi urad? A reci mi! Kaže Mujo Fati, Fato Bona, kaže, ajmo ovo ljeto da ljetujemo na nudističkoj plaži. Jes, kaže Mujo, pa da svi poslije misle da sam s tobom zbog para.
Odličan. Bravo, Sale, kao je uvek sveže, novo, bravo.